su tamo jedne beskućne mačke i kupili smo im hranu, jer jedna mačka mi je došla i teljala mi se u nogu i baš je bila slatka, pa smo ih odlučili nahraniti. Evo ga, sad nosimo hranu. Evo ga, i pokazat ću vam kad dođemo tamo, jer smo u gradu. Ljudi, evo tih mačaka, sad smo me vidjele. Sad ćemo im dati hranu. Hej! Oj, kako slatko. Sad ćemo im otvoriti. Ljudi, prvi prizor kako mačke jedu. Oh my god, ovo nikad u životu nisam radio. Znači, ove tu mačke su doslovno tu ležali i skoro bile mrtve. Evo ga. Mačke papaju. Sad ćemo im dati drugu porciju. Nadam se da im je fino, stvarno. Dok one tamo papaju mi ćemo im isipati ovo. Sve ovako. Evo ga, papaju mačkice. Nadam se da će ovaj video dobiti puno lajkova. Evo ga, oni koji vole mačke, neka jedu. Ne, papajte, slobodno. I baš mi je fora. Evo ga, sve više i više mačaka dolazi evo na onu hrpu, ali ova mačka mi je najpametnija i ona mi je najdraža. Ova mačka mi se trljala u nogu. Mislim, realno, pogledaj, oni su tamo sve najeli, pazi ovu hrpu. Nadam se da će im biti lijepo. Mi idemo ovo baciti da ne zagađujemo prirodu i da ne zagađujemo mačke. A mi, ovaj žučo se najeo. I evo, neka na ovaj video dođe koliko dođe lajkova za sljedeće ranjene mačka i psa. A mi se vidimo u sljedećem videu. Pa, pa!